Nego ja došla po ovu kokošiju juhu iz kesice. Mater ništa nije jela cijeli dan. E pa vidiš, ne može. Zašto? Ko prvo završeno radno vrijeme, dućan zatvoren. Sveto. A kad drugo, ne možeš čeljatu koji ima problem sa želucem kuvati juhu iz kesice. A nego šta da je dam? Pa potrudi se pa joj napravi jednu domaću juhu. A odakle mi kokoš sad? I vidiš, ja ti tu ne mogu pomoći. Čekaj, šta, gdje ćeš? Ne može. Jesam rekao da ne može, a? Šta to smrdi? Ništa ne smrdi. Kako ne smrdi sve to štipa za oči? Šta tebi u mom dućanu ništa ne smrdi? Jesi ti normalna? Jesu li to pokvarena jaja, Sveti? U mom dućanu nema pokvarenih jaja, to je Barbarina izmišljotina. Šta vam je u ovoj kesi? Ostavi, ništa.